Danas je u Pirotu prvi informativni sastanak, prezentacija projekta podrška mikrorazvoju, podrška mikrobiznisima u Srbiji, druga faza koja se sprovodi u Pirotu i Zaječaru. U Pirotu će biti dodeljeno najmanje 30 pojedinačnih grantova za razvoj malih i mikrobiznisa, tako da ljudi danas imaju priliku da čuju detaljne informacije o projektu, na koji način mogu da konkurišu, što je najvažnije da preuzmu prijavni formular koji je inače dostupan samo na ovim prezentacijama. U Pirotu je za sada zakazano 9 ukupno ovih sastanaka, odnosno prezentacija, od čega 4 ovde u samom gradu, tako da mislimo da će imati sasvim dovoljno vremena i prilika za sva zainteresovana lica, nezaposlene mlade, mlade ljude, žene i mikropreduzeća kojima je neophodna dodatna podrška i pomoć da nastave sa svojim biznisima. HELP u Pirotu radi evo već 10 godina, ovo je 9. ciklus gde se daje podrška za započinjanje samostalnih poslovnih delatnosti, smanjenje siromaštva i tako dalje. U Pirotu je podržano 379 pojedinačnih korisnika grantovima u opremi koji su i dalje operativni, funkcionišu, javljaju se ljudi da rade, da su im potrebne ponekad neka pomoć u povezivanju sa potencijalnim kupcima ili dobavljačima. Istraživanje poslednje koje je rađeno ove godine za potrebe HELP-a, statistička jedna analiza na uzorku od 10% od ukupno 6000 ljudi koliko je podržano do sada u Srbiji, pokazuju da je preko 75% operativno i da ostvaruje redovne prihode, nešto malo manji procenat ostvaruje profit veći od proseka koji smo očekivali, ali sve je to sasvim normalno i očekivano jer se radi o malim preduzetnicima, o malim biznisima, o biznisima koji su praktično porodične delatnosti i oni i nemaju neke velike kapacitete da mogu da zaposle, da prerastu trenutno neka velika preduzeća, što naravno nije isključeno u zavisnosti od toga kojom delatnosti se bave, na koji način planiraju svoje aktivnosti i kakvi su im ciljevi. Da li žele da se razvijaju i na koji način.